vraćaš se meni, jako je proleće rano. Ćao, gde si? Šta ima? Bila si na suši? Pa bila sam i ja danas na suši. Pa ima tu jedna lepa prodavnica i pored te prodavnice napravili stvarno super restoran. I ja onako kako sam vozila, aj da svratim na suši. Pa ću ti pokažem, da. Pa šta je danas bilo? Pa Maja i Jaško raskinuli, pa po koji put, razumiješ? Ja bi dao sad 2 bubrega da eksplodira YouTube. Se udarila jer sam pogrešila i žao mi je zbog toga. Ali nisi ti fair, nisi fair prema meni, nisi fair. Nisam. Jesi ti bila fair prema meni? Nisam. Koliko posto više nego ja prema tebi? Dosta više. Dosta više, a zamisli kako je meni bilo. Dobro. A zamisli da hoću ti vraćam, sad neću te, da uzmem da se grlim sa nekim. Pa to radiš po bazenu. Ne grlim se ni sa kim. A on je nešto priča, došao ovaj Darko, znaš. Neca izlazi, pa Neca kao, trebalo bi da dobijem još jednu šansu, ako ikad dobijem tu šansu, ja ću da se pokažem da sam ja ipak dobar u TikToku, a šta mu je to TikTok, ja ne znam, moram malo da proučim, znaš, taj TikTok, pa ne znam, svi su nešto vataju za taj TikTok, pa ja ne znam, pa ne znam, oni kao raskidaju, znaš, pa ko zna koji put raskidaju, pa Janjuš je priča, pa nemoj ovako, pa već ja više neću onako, a Maja briše suze, pa briše od Helanke, ništa, pa raskiduli, a Maja briše, plače, a Janjuš vidi se da mu je žao, znaš, ali je pred krajem hoće malo da se opere, pa znaš kako je to, znaš, pa da. Pa znaš ono kad su bili na Rajskom ostrvu, pa uletao on je vrabac pa se udario, znaš, skoro, dobro se nije polomio siroma vrabac, a Maja kaže Janjušu, ajde kaže uveti ovog vrabca, a Janjuš kaže pa da me ogrebe. Bože, ću ti pokažem, da. Evo ga, prošli se dođi moram. Pa vrti ga. Ne znam. A kako sam ja plašen kad ti ne smiješ da uvatiš? Kako ja da ga uvatim? Maniša, srce mu udara. Uvati ga, ajde. Jebem ti vrapca. Uhvati ga, ajde. Srce mu udara. Drhti meni glava od tebe i srce i glava. Uhvati ga, ajde. Vino, ovolike oči iskolačiju. Moram te dođi uvati. Uhvati ga, ajde. Ne znam, moram te dođi. Uzem malo peškira, uvati i uvati ga. Po meni se sviđa, da? Sviđa. Polako s njim, on je mnogo nježan. A brate, istrgnut će mi se iz ruke. Čekaj da mu se pomoći. Sad ćemo ga oporaviti. Samo malo kap, nemoj da ga kupaš, nego samo kap malo da dođe sebi. Dobro, malo. Sve mu vodice ovde. Sad ćemo ga spasiti. Polako. On kaže danas, kaže Maji, kaže ja bi dao 2 bubrega, kaže dao bi 2 bubrega da se ništa ovo ne pojavi na YouTube-u šta se dešavalo sa tobom, kao ja ti si sramota, ti si ovo, a vidi se da se vole, brate, ma ide pa hranili vrapca, pa kaže Janjuš njoj, nemoj da mu daješ tolike velike troške, pa ni on krokodil, daj mu, kaže, McDonald's, jao Bože, haos. Ej, pa to su Maja i Janjuš, to je zadruge, znaš? Ovako ti kažem. Kapiraš? Maja i Janjuš iz zadruge, znaš Maju? Neće da umre, bre, da će da umre. Daj vam pivu da sipamo još. Ti reći, ne voliš ptice. A sad tu mečeš ko da ti je... A ona 2 papagaja tamo nisi viđala. Da im ne daj Bože da ih nema, ne bi ni primetila da ih nema. A sad mi tu mečeš ko... Pa možda ih je volim, a nisam ni znao. Pa vidiš sad kako možda ih voliš. A nisi znala. Buljava. Pa kad je mogao vrabac da uđe,
što ne može Kristijan Golubović? Pa bio u zadruzi. Pa prekinčili juče, da. Gledi ga on šta na ovom. Kako si ušao, Debra? Sunio sam se 20 puta. Ušao nekako već. Ali ostaješ? Samo je vodiš. Čekajte da mi ispriča. I može neko da mu da bubicu? Evo i voda, dajte mu vode malo. Kristijane, ti si preskočio? Došao sam da vidiš Kristinu. Zašto dođe moj bubić, gospodine? Milane, nemoj da ide. Ostavite ga. Došao je da donese krepavice. Pustini. Kiki, čao. Šunjao se 2,5 sata. A što je došao? Pa došao da donese trepke i lepak Kristini. Pa Mile Milošević se oduzeo, kaže, jel ti ostaješ? Ili vodiš svoje, kaže, jel ostaješ ili vodiš svoje? Pa snašao se Mile Milošević u trenutku. Aha. Ma da, donio je lepak i trepke. Ne samo trepavice, nego donio je lepak, pa mozak čovek, bre. Ma da, ušunjao se. A Miljana ga grli, bože. Pa tamo su sve malo poludali, znaš. Ma ide 10 meseci, tamo nije lako, ma kak je lako. Danas sam bila svuda, ću ti pokažem. Bila sam u onoj mojoj francuskoj pekari, gdje ja stalno odlazim za kapućino, pa ću ti pokažem i to, da. A onda sam svratila ispod drveta ljubave, pazi, drvo ljubave, pa nije ono kao u Zadruzi, ovo je malo manje, ali ima kao puno cveć, pa svi oni što se kao venčaju dođu tu pa se slikaju, ma idi has, aha, pa da, a gledala si, čekaj, moja drugarica uopšte ne gleda Zadrugu, meni je Farmogla ne gledam u Zadrugu, a to si videla. Rumenko malo šutnu ovu lisicu. Za tebe rekla sam da mi zameraš svaku reč, a ne... To je loše. Pa što je loše? Šutnuo si me. I? Isprljao. I? Vrati nogu. Vrati nogu. Dobro, neću. Vrati nogu, hoću da držim. Pa pašću s štiklama sam. Neću. Dobro, ja ću doći. Vidi šta radiš. Bože me sad. Kako si ti bezobrazan. Đubre jedno bezobrazno. Nije on ju šutnuo, znaš, nego on kao da prebaci nogu pa je malo zakačio. A ona kao hoće da ga zadrži kao ona, pa podsjećam ona na Maju. Ja verujem da je lisica još gora nego Maja. Pa Rumenko, pa nije Rumenko mutav. On, mislim da je on već i precrtao tu lisicu. Ili vidi šta radi, samo nešto laže, maže, bože. Da. Pa jeste. Pa još se ne zna koja je ta devojka sa kojom je car bio. A ja mislim da je to bila Maja. Ja mislim, onako ona moja, znaš, ja razmišljam. A i Mina potvrđuje da je to Maja. Pa ne kažem ja da si to meni rekao. Ne kažem ja da si ti to meni rekao. Ne kažem ja da si ti to meni rekao. Ne, pa Jelena je prva koja je pričao da si ti rekao da je Maja. Jelena je rekla da si ti njoj rekao da je Maja. Da. Ja tebi nisam razumiš, ne znam zašto mene spominje. Ajde, Janjuše. Ti dalje ne puštaš ono što sam ne rekao, sad ću uzem ciganu. Mogu vidiš ti? Mogu ti vidiš? Prestani. Mogu ti vidiš?
Milica Kebes, ovdje je sve psihijatrija, o Bože. Bože, poboga grebala, štipala, šta mu sve nije radila, dokle, tako ja ne znam. A ovaj me čuperak nešto z. Eca zove Mišela Miško, a otkud sad to? Mišel Miško, Bože, šta će sve da se desi, šta će koga da zove? Bože, ti sačuvaj. Jebote, pa nisam napismeno luda, jebote, nisam. Ja vidim neke stvari, nisam budaletina, Kristina. Zove Mariju Kulić da je pitam šta to znači. Nisam ja luda na papiru, pa mi svi znamo da si ti malo fiju, jao Bože. Pa dobro, ove moje video je šaljive prirode, ja samo pominjem ljude koji mene inspirišu, znači nemoj da se neko ne ljuti na mene, ma ja se malo šalim, brate, pa što, pa dosadno. A onda sam bila u jednu prodavnicu, ima tamo jastuka, ima svašta nešto, a sam i ovo kao za pressure points. Vidiš, ovo je od keramike, ono kad malo pritisneš kad te negde boli glava ovako, ili negde ovako, ili na vratu ovako kad te malo nešto boli, onda to sam uzela, vidiš, to je super, da. Bila si? A bila si kod zubara, a? Moja drugarica se plaši zubara. A šta ti je radio? Pa rekla sam neće da te boli ništa. Pa kad ti daju injekciju. A, popravljali su ti zub. Pa sve okej. E pa dobro. E ajde važi, idem da gledam ja opet ovu ludu zadrugu. Pa ne znam još 15 dana. Pa zove ljudi, ajde što ne komentarišeš, ajde nekom da prokomentariš. Desilo se to da se preokrenuo, njegov mozak se preokrenuo, sad bi on kod Ivane. Da kod obe imaš šansu, kod koje bi prvo otišao nakon zadruge? Otišao bi prvo kod osobe zbog koje ne dobija hipotetička pitanja. Zatvarajte reality. Ajde proglasimo i pobednike pa idemo. Bože, šta će na kraju sve da se desi? Ja samo gledam i zapisujem ono šta mi je interesantno za moj video. A Miljana se zacopala ponovo u Mišela, u Mišketa, kaže ja ga gledam, a on ništa, kaže ja, Maja je kao teži. Bože, tamo je stvarno haos, psihijatrija, što kaže Milica Kebes, ovdje je sve psihijatrija, o Bože. Znaš u čemu je kao neće vam spogoviti ljudi? Zato što mu puno je glavušnik, peše Miljani od pobjede. Viš ti da sam ja od pobjede, kako sam pobjedila, ja umjesto da sam dobila motivaciju vetru u leđa, mene kod da je neko... A što, te možda budeš puškom ubija? A te možda budeš treći, ne da spaši cijel dan, ne spaš ti što tebi nije dobro, nego zašto sam upala u depresiju. E tako? Pazi, te ja. Ne spavam, a ja budem se najkasnije do 12. Pa neće on nego preko dana kad te uvukla sam se u sebe, nema s kim da pričam. Ja, pa ja sam ti tu. Kako ti se sjadiš u non stop? Pa ja sam, to što kažeš, pa ja sam u kaosu. Gledam tu njega. I uvek imam potrebu kad ga neko napada. Da uvek. Nemoj da plaćeš, ajmo. Samo budi dobro prema njemu. Pa dobro sam. Jutro da te zovem na pogled cigareta, neće. Aha, ajde važi, pa javljam ti se. Važi, čao. Okej, ajde čao, pa se ponovo vidimo i čujemo. Ja ću opet malo, pa se ja pojavim. Da, čao.
čuperak, nešto z.